Pozdrav svima. Evo, ovako dugo me nije bilo na kanalu, pa sam ovom prilikom rešio da vam predstavim nešto jako zanimljivo. Mnogi to možda nisu vidjeli, neki jesu, pa ćemo ovom prilikom da predstavimo teleskopsku palicu. Evo o čemu se radi. Radi se o jednom običnom modelu, nije nikakav kvalitet ove palice, ali je poenta i suština da želim da vam prikažem princip i da malo kažem neke stvari o njoj. Kao što možete vidjeti i sam naziv palice, znači glasi teleskopska, u pitanju jedna mehanička palica koja se raslapa bukvalno izvlačenjem. Ova palica je od metala, rađena iz 3 dela, tako da kada je pogledate ovako, jako kompaktna i laka za upotrebu. Znači, ne koristi se kao klasičan pendrek ili službena palica tonfa, nego se koristi bukvalno za samoodbranu, udaranjem u, znači, koščate delove tela, znači zglobove, šake, kolena, tako da je pogodna za pripadnike nekih službi obezbeđenja, tipa obezbeđenja ličnosti. Malo je veći problem kod nje zato što se teže vraća, ali je namenjena da se bukvalno udari od zemlju i vrati u prvobitno stanje. Kao što sam rekao, prednosti su zato što je lagana. Sad ću vam reći jako bitnu stvar. Jeste jako dobra za samoodbranu, ali znači ovako nešto nije dozvoljeno da imate kod sebe na ulici za samoodbranu. Ko je ovlašćen da koristi službenu palicu? Ovlašćene su znači pripadnici policije, Ministarstva unutrašnjih poslova i vojska. Čak ni službe obezbeđenja nemaju ovlašćenje u upotrebu službene palice. Tako da, ako zloupotrebite ovako nešto, odgovarat ćete. I ako vam policija ovako nešto pronađe, isto će vam oduzeti i pisati kaznu. To je ono što ja znam i želim vama da predstavim i pokažem i kažem. Možda će nekom pomoći, možda nekom neće. Neko će se složiti sa mnom, neko neće, standardno. Ali to nije bitno, ja samo želim da vam predstavim ovako nešto i da malo kažem par reči o tome. Kao što ste vidjeli, znači palica za samoodbranu, znači isto može se koristi, policijski službenik može recimo da razbije prozor ako je potrebno na vozilu sa ovom palicom. Tako da, princip i suštinu ove palice ste vidjeli. Ja ne bi sad ovdje dužio nešto i govorio 3 sata o ovome, znači vidjeli ste kako to funkcioniše. Uz malo vežbe čovjek može jako dobro da upotrebi u samoodbrani ovu palicu. Ali kao što sam rekao, imate upozorenje da ne smete nositi ovako nešto. Kući smete naravno da imate. Znači nije nedozvoljeno. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja ću vam, kad god budem nabavio nešto zanimljivo i dobro, pokazati ovdje na kanalu. Vi ostanite uz kanal, podelite ovaj klip, lajkujte i ostavite neki vaš komentar i mišljenje. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav svima.